Dobar dan svima. U posljednje vreme, od kako je najavljen seminar gladovanje sa samospoznajom, dosta često dobijam neka pitanja ili komentare kroz koje vidim u stvari da ljudi u značajnoj meri mešaju proces lekovitog gladovanja sa izgladnjivanjem. I sada ću objasniti o čemu se radi i koja je osnovna i veoma velika fundamentalna razlika između ova dva procesa. Kada smo mi na određenom redukovanom režimu ishrane, dakle kada unosimo bilo koju vrstu hrane u toku dana, makar i u najmanjoj količini, naš organizam i dalje ostaje podešen na taj naš prirodan režim kada očekujemo da dobijamo hranu s polja. Ukoliko i dalje ostajemo u tom režimu, unoseći i najmanju bilo koju vrstu ili količinu hrane u toku dana, pa makar to bila neka supa, sok, najmanja količina šećera ili bilo što tome slično, naš organizam će i dalje ostati u režimu očekivanja hrane s polja, a kada ne dobija dovoljnu količinu ili dovoljno dobar kvalitet hrane kroz hranu koju unosimo, nastupaju određena iscrpljivanja u našem organizmu, pad imuniteta, podhranjenost i na duže staze metaboličke promene i razni negativni procesi koji se dešavaju kao nuspojave naše nedovoljno kvalitetne i nedovoljno bogate ishrane. Kada ulazimo u proces lekovitog gladovanja, dešava se potpuno drugi proces. Nakon 2 do 3 dana neunošenja hrane, i neunošenja ničega osim čiste vode, naše varenje staje. Tada i nestaje osjećaj gladi, ukoliko smo ga eventualno imali tokom prva 2 ili 3 dana. I tada u tom momentu nastupa jedan veoma dubok i veoma mudar proces prirode i našeg organizma. Organizam se okreće unutar ka sebi i počinje da vari svoje unutrašnje zalihe i unutrašnje rezerve. To je fundamentalna razlika između ova dva procesa. U prvom, organizam i dalje očekuje hranu s polja i ne okreće se svojim unutrašnjim rezervama, trošeći ih mudro za sve svoje potrebe. U drugom procesu, procesu lekovitog gladovanja, dešava se upravo to. Ali da vas ne plaši, naš organizam ne vari nasumično i ne troši nasumično unutrašnje rezerve. To se dešava veoma inteligentno i po određenom redosledu. Kada se organizam okrene ka sebi i kada počne da vari sebe i svoje rezerve, prvo počinju da se vare masne naslage. Svi mi imamo masne naslage u većoj ili manjoj meri. Bez obzira koliko smo gojazni ili vitki, svi imamo određene nataložene masne naslage ne samo u regionima gde se one inače talože, nego i u međućelijskom prostoru. Ono što je za nas jako važno i za naš proces isceljenja, razgradnjom masnih naslaga u stvari se razgrađuju i oslobađaju velike količine toksina koje su nataložene u našim masnim naslagama. Naš organizam se prirodno brani od toksina koje ne uspeva da svari i da oslobodi, taložeći ih u masnom tkivu. Tako da kada masno tkivo počne da se razgrađuje, počinju da se oslobađaju ti toksini, da se razgrađuju i da se oslobađaju i izbacuju iz našeg organizma. Možete samo da zamislite koliko toksina smo mi nataložili i magacionirali u našim telima tokom više decenija naših života, kroz koje jedemo nečistu hranu, pijemo nečistu vodu, dišemo nečisti vazduh i uz sve to koristimo značajne količine medikamenata, injekcija, supstanci i raznoraznih toksina koje unosimo kroz mnoge godine i decenije našeg života, koje organizam često ne uspeva da izmetaboliše i oslobodi i samim tim ih taloži u našim masnim naslagama. Paralelno sa razgradnjom ovih naslaga i oslobađanja toksina, u našem organizmu kreće proces razgradnje viška neprirodnih izraslina i tkiva. To je sledeće što naš organizam razgrađuje i čime se hrani. To su raznorazne vrste izraslina, ciste, endometrioze, tumori, benigni ili maligni. U potpunosti je moguće da naš organizam isceli i razgradi svaku vrstu tumora ukoliko mu je očuvana vitalna energija i ukoliko ima dovoljno snage. Kao što sam rekla u prethodnom videu, u svetu postoje mnogobrojne klinike koje sve bolesti leče isključivo gladovanjem. A za klijente i pacijente koji imaju kancer, preporučuju čak i do 120 dana gladovanja u zavisnosti od njihovog trenutnog zdravstvenog stanja. Tumorozno tkivo je veoma hranjivo za naš organizam, koliko god to čudno zvučalo, ali naš organizam može dosta dugo u stvari da se hrani i prehranjuje sa zalihama
koje su nataložene u tumoroznom tkivu. Tako da u stvari naš organizam veoma inteligentno troši sve naslage. I pre svega troši sve ono što je višak, sve ono što ga opterećuje i sve ono što je neprirodno. Paralelno sa razgradnjom masnih naslaga, sa razgradnjom neprirodnih izraslina i tkiva, takođe umiru i značajne količine patogenih mikroorganizama, gljivica, parazita, virusa, bakterija i svega onoga što opterećuje naše zdravlje i naš imunitet. Nemojte da brinete da li ste vi sposobni za to. Takođe su mi rekli mnogi ljudi koji su vitki po svojoj strukturi da misle da nisu spremni za to gladovanje jer nemaju masnih naslaga. To je potpuno neistinito. Prosečno uhranjen i prosečno zdrav čovek, bez ikakvih negativnih posledica, može da bude u procesu lekovitog gladovanja i do 40 dana. Ali takođe, postoji jedan veoma važan signal koji nam naš organizam pošalje kada je očistio sve što je imao da očisti. Kada su očišćeni svi toksini, svi paraziti, sve neprirodne izrasline, kada je promenjeno i očišćeno svo masno tkivo u našem organizmu, organizam će nam pre nego što počne da razgrađuje dalje mišićnu masu poslati jasan signal. A taj signal je da nam nakon dugo vremena nestaje beli talog sa jezika, koji smo imali tokom celog procesa gladovanja, zato što na svaki mogući način u stvari izlaze toksini iz našeg organizma, pa tako i preko usne duplje i sluzokože u našoj usnoj duplji. Znači, nakon dužeg vremena nestaje beli talog sa jezika i dobijamo nakon dužeg vremena jedan veoma intenzivan i jak osjećaj gladi. To je veoma jasan signal koji nam organizam pošalje i najbolje je biti u procesu gladovanja dok ne dođemo do tog signala koji će nam poslati organizam. Jer to će značiti da je proces gladovanja završen i da je proces čišćenja kompletiran. Ja ni nakon 21 dana gladovanja nisam imala taj signal, što znači da je i dalje ostalo stvari u mom organizmu koje trebaju dalje da se čiste. Ali tokom procesa gladovanja od 21 dan prošla sam kroz veoma duboke i intenzivne procese ne samo čišćenja i regeneracije, nego i spoznaje ličnih obrazaca, čišćenja na emocionalnom, mentalnom i na duhovnom nivou postojanja. I upravo je to specifičnost seminara gladovanja sa samospoznajom. Zato što mi tokom tog seminara ne učimo samo šta se dešava na fiziološkom nivou, koja je priroda gladovanja, šta se dešava u organizmu, šta se dešava sa parazitima, patogenim mikroorganizmima, kako se organi i organizam regenerišu i podmlađuju. Idemo i korak ili dva dalje, učeći da prepoznajemo naše emocionalne i mentalne obrasce koje nosimo, učeći da prepoznamo emocije koje smo potisnuli i da ih oslobodimo. Osobe koje imaju veliku količinu potisnutog besa u sebi imaju tendenciju tokom procesa gladovanja da produkuju veliku količinu žuči koja teži da bude oslobođena. Tako da je ovo u stvari jedan najdublji, najinteligentniji i najmoćniji proces prirode tokom kojeg možete ne samo da iscelite sebe na fizičkom nivou, na emocionalnom i mentalnom, već možete da dođete do dubokih uvida i spoznaja o sebi i svom funkcionisanju. Ukoliko bi mi svi redovito provodili proces gladovanja u dužem ili kraćem periodu, naš svet i mi sami bi bili zaista drugačiji. Naučili smo da budemo prenatrpavani senzacijama, prenatrpavani hranom, ukusima, kontaktima, rastrzani mislima, željama. Sve se to veoma balansira i veoma čisti u ovom procesu, kao da dolazimo u neko svoje novo ili staro sedište iz kojeg smo bili izmešteni, vraćamo se u svoj balans, otklanjaju se i otpadaju svi viškovi, ne samo na fizičkom nivou, nego i na emocionalnom i mentalnom. Predivan i veoma dubok proces. Želela bih još samo za kraj da kažem za sve ljude koji sumnjaju u verodostojnost isceliteljskih procesa gladovanja, da naučne studije potvrđuju da je tokom procesa gladovanja dokazano da naš organizam dobija punovrednu hranu. Dakle, dok troši naše unutrašnje rezerve, organizam ne samo da nije u deficitu, nego se pokazuje poboljšanje kvaliteta naše krvne slike, anemija se veoma uspešno leči ovim procesom, kao i svi drugi patogeni procesi, patološki procesi u našem organizmu. Tako da gladovanje nije samo
usmereno na određene specifične bolesti ili stanja. Gladovanje, lekovito gladovanje, je jedan dubinski, celishodni proces u kojem se alarmiraju, bude, regenerišu sve snage u našem organizmu. I samim tim se regeneriše čitavo naše telo, značajno se podmlađuje, počnemo da proizvodimo matične ćelije i regenerišemo oštećene organe, čistimo naš organizam na svim nivoima, tako da je to u stvari jedan veliki reset, veliko čišćenje na svim nivoima. Pred nama je još jedan seminar gladovanja sa samospoznajom. Ukoliko želite da nam se pridružite, pišite nam na mail psihonova@gmail.com. Do tada, srdačan pozdrav!